veliki pozdrav svima. Kako vi stojite sa tezom da ne postoji tako nešto kao što je objektivna realnost ili stvarni svet? A zapravo ne postoji. Ne postoji apsolutno. Lice tvog najvećeg neprijatelja može da bude lice mog najboljeg prijatelja. Događaj koji nekom izgleda kao tragedija može za nekog drugog da bude izvor neograničenih mogućnosti. I ono što zaista deli ljude na one koji su po navici vedri i optimistični i one koji su stalno jadni, jeste način na koji oni interpretiraju i doživljavaju životne okolnosti. To je zapravo poput one stare izreke o optimisti koji vidi čašu kao polupunu, a ne kao polupraznu. I to je zapravo dobar način posmatranja stvari. Bez obzira šta se dešava u našem životu, mi imamo mogućnost da izaberemo kako ćemo to da prihvatimo. I kada steknemo naviku da tražimo pozitivno u svemu, naši životi će krenuti ka vrhuncu. To je jedan od najvećih zakona prirode. A zapravo sve počinje time što koristimo svoj um efikasnije. Bilo kakav uspeh u životu, bilo materijalne ili duhovne prirode, potiče iz naše glave. Ili preciznije, od misli koje nam prolaze kroz glavu svake sekunde, svakog minuta u svakom danu. Naš spoljašnji svet je odraz stanja našeg unutrašnjeg bića. I kontrolom misli koje nam padaju na um i načina na koji reagujemo na događaje u našem životu, počinjemo da kontrolišemo svoju sudbinu. U nizu inspirativnih knjiga moguće je pronaći podatak da je kineski karakter koji označava krizu sastavljen od dva podkaraktera. Jednog kojim se piše reč opasnost i drugog kojim se piše reč prilika. Tako da bih rekao da su čak i stari Kinezi znali da i u najmračnijem tunelu postoji svetlo, samo ako imaš hrabrosti da ga potražiš. To možemo formulisati na drugi način. Ne postoje greške u životu, već samo lekcije. Ne postoji negativno iskustvo, već samo prilike da se razvijamo, učimo i napredujemo na putu ovladavanja samim sobom. I u toj borbi se čeličimo. Zapravo čak i bol može da bude izvanredan učitelj. Upravo tako, bol može da bude izvanredan učitelj. Jer da bi prevazišli bol, moramo prvo da ga iskusimo. Drugim rečima, kako mogu da se radujem što sam na vrhu planine, ako pre toga nisam bio u najnižoj dolini? Možemo reći i na sledeći način, da bi uživao u dobrom, moramo da upoznamo zlo. Ali, topla preporuka je da prestanemo da delimo događaje na pozitivne i negativne. Umesto toga treba jednostavno da ih doživimo, proslavljamo i učimo iz toga, jer svaki događaj nudi svoju lekciju, a te male lekcije doprinose našem unutrašnjem spoljnom razvitku. Bez njih bismo bili zaglavljeni na jednoj ravni. I o tome možemo da razmislimo i na primjeru naših vlastitih života, jer većina ljudi najviše nauči kroz najveće izazove. I ako dođemo do nekog rezultata koji nismo očekivali i osetimo se pomalo razočaranim, treba samo da zapamtimo da zakoni prirode uvek osiguravaju da kada se jedna vrata zatvore, druga se otvore. I kada budemo stalno primenjivali ovaj princip u svakodnevnom životu i kada budemo počeli da vežbamo svoj um, da u svakom događaju vidi nešto pozitivno i ohrabrujuće, odagnaćemo brigu zauvek i prestaćemo da budemo robovi svoje prošlosti i umesto toga postaćemo graditelji svoje budućnosti. Dakle, koncept je prilično lako za razumeti
Svako iskustvo, čak i ono najgore, nudi nam lekciju. I zato treba da otvorimo svoj da bi iz svakog događaja izvukao neku pouku. I na taj način ćemo postati snažniji i srećniji. Prosto, zar ne? Do neke sledeće prilike, puno pozdrava.